Uhvati za ruku da se okreni je. Ao, Bog. Pečeš roštić sa dedom, jeli Tana? Tako, tako. Pazi, dim ide u oči. Peć ide dim u oči, jel. Pazi, peć. Ide opet Marijana. Aleksandra! Ćao! Šta radimo? Pečemo rotilje, Tana, ne vidi? Aha, dobro je, ajde vamo, suze idu, doj. Ajde! Opa! Čekaj tu malo, odmori malo tu, šta reći. Ajde igraj. Ajde igraj tebi, ajde. Ide Marijana. Pa plaći oko sebe. Ajde igraj, ajde. Ajde igraj sa dedom. Ajde. Aleksandra, dođi mamo, gledaj do oči. Hadi, let. Jao! Ajde Šta dedom. rade Italijani nao? Ajde igraj, opet da. Ajde. E, ovo tata treba da igraš. Evo to znam već. Eno, znači una. Ajde. Ajde igraj. Ne prstu šugu to da Ovo bođe. je dosta, pa sad snimaš cijel dan. Baba, šta radiš ti? Ništa ne radim. Spremam se da idem do Italije. Uja! A vas ostavljam. Plakat ćete za mene svi. Lepo Ja sam i odlazim. ja. Ideš i ti. Ajde. Nemoj bez mene, ja? A. Ajde kad ja odem, moj da ne ode da. Ne.